tako ja, Jedi, 13. maja 2012. nisam mogla spavam. I u areni je bila neka žurka Seisation, ja nisam mogla spavam, niko mi nije verovao. A ja živim tu blizu arene i nisam mogla spavam. Nepravda. Što si više, prema Bogu, to ti više džavo zajebava. Sada sam ja kriv što sam portio, sad mi se sve vraćao. Tako je, ne pravda. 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 Nepravda. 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 Učinjena prema meni. Prema Božijem čoveku. Nepravda. Evo me na pao 13. maja 2012. Nisam se noć mogla spavati. Od glasne muzike. Oni su uživali u areni, a ja sam se dobučio i nisam mogla spavao. I to ti pravda. To mi namerno. Zlo došlo, napada me.